superfinala Velikog brata 2015. Kuća je nekako pusta. A malo je sad puno kvadrata, manje, malo ljudi. Ali ništa manje turbulentna. Ništa dakle, manje. Ništa manje ludila u kući i dalje ovih dana potpuno suludo slada. Tako da pogledamo mi malo kako to izgledalo protekle nedelje. U samo 3 minuta, ja ću pokazati 2 minuta plus 1 minut još. Pa se vidimo uskoro. Opa, još malo smo skupa, ljubav što nas spaja, vodi nas do kraja. Ja te... Nauči mi se, k***a, i ti si imao. Ili će on iz kuće, ili ću ja iz kuće. On je monstrum. Dobro mi zapamtite kome će moj muž popustiti. Drugi put! Ne osjećam se bezbedno. Dobro jutro. Dolazim u stanje da mu džigiricu iščupam što je dva puta udario na moga muža. Ja govorio njemu. 500 eura. Ne, brate. 700 eura. Ne, brate. 1000. Sabotiraću zadatak. Sam je pukao. Evo, kao najodgovornijem ukućanu, veliki brat mi je dao da budem direktor i vodim kao kompaniju. Sve to treba da iskonvertiram. Pazi kako ćemo da mu podvalimo, da vidiš. Ćao, direktore, šta radite? Evo još jedin. Zelj! Bar! Ovo na par. Svi rade baš dobro i predano. Šta ja imam s tim što se oni zabavljaju i što njima super dvorište? Meni je super i lako. Jer misliš da spremiš da za 3 mjeseca ponosiš 3 para čarapa? Slušaj da ti kažem, ja se ponosim na svoju sirotinju i svoja 3 para čarapa. Znaš što pokušavaš nekoga da poniziš ili s nekim... Pokušao sam da se našalim. Izvuci prvi papirić i pročitaj šta piše na njemu. Klasno. Debil, prdež, masturbacija, kondom. Šta je ovo isto? Bradavice, vagina, vibrator. Bože. Kakve su ovo riječi, brate? U Brazilu kad sam bio, ja kažem da imam puno kuk. Na, gde? A kakve su im vagine? Molim? Ne mislim ti da si toliko loša osoba da ne bi mogao da razgovaramo o neku temu. Iznenadiće, samo malo. Danas si me šokirao. Ti možeš promijeniti mišljenje osobi nakon toj situacije. Prosto, da li mogu samo da radim jednu stvar i da nestanem iz tvojeg života? A mene što? Da li misliš da je Tina pametna? Ne. Ja i ti ne idemo zajedno jer sam za tebe svijet izmislila po pameti. Puh! Na lažnjake poput tebe. Puh! 100 puta. Jel te sram? Lažove! Lažove, mali. Da li si u prošlosti bio oženjen? Još uvijek sam oženjen.